Zdravo, danas je pored mene niko drugi do Ognjen Jovanov, kantautor, tekstopisac, izvođač, a odnedavno i producent. Kako si, Agi? Dobro se, hvala. To za producenta, to je relativno novo. Pa da, morao sam malo da eksperimentišem, pa sam vidio da mi ide i onda kao, ajde, što da ne. I kako učiš, jel gledaš tutoriale ili... Zapravo rođeni brat, moj je Damjan Alter, koji je ono... vrlo dobar producent i onda od njega pokupim savjet. On mi u stvari uveo to, on mi je pokazao neke osnovne. Najče kad imaš nekog iz porodice ko se bavi stvarima kao i ti, možeš da ih maltretiraš beskrajno. Da. Nije baš da se raduje tome, verovatno. Ali dobro, izađu susret. Reci mi šta ima novo kod tebe? Pa evo, trenutno sam u fazi pripreme albuma. U kojem god obliku izađe, dešava se, desit će se. Kakve žanrove nam pripremaš? Kad neko kaže da ja imam svoj zvuk, otprilike to i možda se očekuje. Sa možda nekim, eto tako, izuzecima, razmišljao sam da ubacim Nikoliju kao gosta. Jao! Tako bi to moglo da, eto tako, malo žanrovski možda bude drugačije od tih pesama koje sam radio, ali dosta je šareno u stvari, ali opet je to sve moj stil i dalje. Da. A voliš da pišeš za druge? Volim, s tim da nekako jako mi je bitno da stvarno razumem tu osobu, da nekako ne bude fake, nego da stvarno kažem ono što mislim da ta osoba misli i osjeća. Recimo za Nikoliju, kad sam pisao, sam bio u fazonu, ja ću sad napisati pesmu kakvu bi ja volao da Nikolija ima. I svidala je se. Dobro, da, Niki je tvoj fan i od ranije, tako da tu nije bilo greške, ono. Da. Sada si radio Anđelini pesmu za Beoviziju. Tako je, da. Nisam očekivao da ću to ići na Beosong i to takmičenje za Euroviziju, ali eto, lepo novo iskustvo, radujem se. Prebacio si se na Furia label na YouTube-u. Šta je to tačno? Pa, Furia label je u stvari Ognjen Jovanov kanal, ali meni je bilo glupo da nazovem na YouTube-u kanal Ognjen Jovanov. Pa sam on teo da smislim neku takvu skraćenicu, jer ne znam, možda ko zna šta život nosi, možda dođe neki novi artist čiji se meni zvuk svidi i ja poželim da to okačim kod sebe na kanal, a bilo bi glupo da se zove Ognjen Jovanov. Da. Tako da, eto, u principu, iz tog razloga sam odabrao neko univerzalno ime. Bio si u nekom labelu koji je tek bio na početku, bio si u mega velikom labelu, sad si otvorio svoje. Šta misliš da je možda najbolje za nekoga ko tek počinje? Bukvalno jedino što mogu da savjetujem ljudima koji žele se bavi muzikom je da pišu i rade svakodnevno. Da. Jer nikad, to mi je Zoza jednom rekao, mi ne znamo šta ćemo stvoriti. Kad smo kod Zoze, ti si snimio svoju prvu pesmu sa Zozom sa 11 godina. Reci mi, kako to uopšte izgleda kada dete od 11 godina snimi pesmu? Da, pa sećam se, jeli smo ćevape u nekoj ćevapđenici i crtali smo grafite u Blackbooku, to je tad bilo moderno. Tako smo u stvari mi imali tu ekipu koja je posle i počela se bavi muzikom. Recimo, Kej, producent Nikola Kirčanski, on isto bio s nama u ekipi i mi smo svi zajedno crtali i to veče mi je Zoza rekao da je kupio neki mikrofon, mi smo otišli kod njega i snimili prvu pesmu, instalirali program, kao povezali to šta smo imali od opreme i to smo snimili u njegovi sobi i tako u stvari sve počelo. A jel crtaš i dalje? Crtam kad mi je dosadno, kad nešto moram da slušam što me ne zanima. I onda onako, i sad imam neku svesku gde pišem tekstove. Dobra. I onda sam primetio tako, pišem tekst i negde stanem i onda nacrtam žirafu pored. Onda okrenem list, pošto mi je gadno sad estetski, pa prepišem ovo što sam napisao kao da mi bude uredno čisto, ali onda se opet zamislim u jednom trenutku, pa nacrtam recimo dva oka, kamion, ne znam, kobasicu, dva jajeta, ne znam, znaš, kao što. Ko zna šta mi padne na pamet u tom momentu. I stalno crtam neke kao logo. Dobra. Hoću da smislim savršen logo za nešto. Furia label, savršen logo. Pa da li je savršen? Može biti, ako nastaviš da crtaš u svojoj svešnici. Moram da smislim. Sad je super, ali... Dobar je, ali sam ga namislio za 10 sekundi, zato što nisam imao strpljenja. A ti si ga radio? Ja sam ga dizajnirao, da, ali... Onda je još odličniji. Da, ali mislim da ću namisliti neko Instagram takmičenje za dizajnere, mlade dizajnere, jer ko zna, brate, možda negde u nekom malom mestu u Srbiji se krije najveći talent za dizajn. Bukvalno. Koji ne može da isplovi, ono, kao...
Nije još ni provalio da je najveće. Pokazao svoj rad, da. Tako to bi bilo fenomenalno, sigurno. Baš mislim da treba to da uradiš. Osim albuma, spremaš neke nove pesme za neke druge izvođače. Sarađivao sam sa jednom umetnicom iz Hrvatske, iz Zagreba. Ona stvari reperka, ali onako ima i elemente pevanja. To je nešto novo, onako bilo mi zanimljivo kako zvuči. Jer nema puno ženskog repa kod nas. Nema. A kakav si ti bio kao klinac? Mene to zanima. Negotivim sebe kao klinca. Stvarno? Tipo, s 3 godine sam pobegao iz vrtića. Nisam pobegao sam, poveo sam i Tanju sa sobom. Wow! Znaš, kao, jer nikad nisam volao autoritet, kao, ti ćeš sa meni da narediš da ja spavam. Ko si ti meni u životu, brate, da ti meni narediš da ja moram od 12 do 3 da spavam? Neću da spavam, brate. I onda su mi produžili robiju još 6 meseci vrtića. Šalim se, ne, ali kontiš, ono, baš je bilo. Da su zvali roditelje? Da. Tata, ja. Mislim da je tata bio onako podsvesno ponosan, jer kao, ja imam 3 godine i stigu sam do kuće od vrtića koja još nije tako blizu. Još sam pokupio i ribu. Još sam pokupio i ribu. Ludilo. Watch and learn. Vidi, ludilo. Koje su ti omiljene knjige? Počeo sam da čitam tako što me mama učlanila u biblioteku i uzao sam Enid Blyton, 5 prijatelja. Pa sad tu ima kao, ne znam, 1000 delova, neke misterije, nešto. I onako dosta zanimljivo. Mislim, za taj uzrast pitko. Da. Pročitao sam Harry Pottera sve. Sećam se, jedno letovanje mi propalo, izašao 5. deo, ja kupio, brate, i nisam se nijednom okupao u moru. Ono, čitao sam najlju dana na letovanju Harry Pottera i to mi je to. Pa dobro, time not wasted, definitivno. Ne, uopšte se nekajem, opet bi to uradio. Ili imaš možda neku knjigu koja ti je stvarno posebno draga? Ivan Ivanjić, Staljinova sablja. To su u Beogradu radi, ono, su vojnici oni nastradali u Drajzerovo ili tako nešto. Da, mislim, to bilo, da, to, da. Tu, o tome se radi knjiga i tu sad kao neke teorije zavere, ovo ono, UDBA, DBA, ne znam, ja, onako, neobična knjiga s obzirom da je domaća, da. Puna akcije, špijuni, la la la. Ja bih sada da pređemo na demo sessions gde ćeš da nam pustiš jedan demo i da nam malo ispričaš o svom kreativnom procesu. Može? Može. Da. Mislim da svi žele da čuju Nakit tu prvu verziju koju se Nikolija zaljubila. Da, ovo je bilo Nikoliji dostavljeno. Sve kad slušam kao, kao bolje mi Nikolija, znaš. Dobro za nju i pravila. Moje su Nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevar i mi nameti aparata. U više navrata, pilote do sumo vrata. Budi mi nagrada, noć kad sam savlada. Moje su Nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevar i mi nameti aparata. U više navrata, pilote do sumo vrata. Budi mi nagrada, noć kad sam savlada. Pucaju srce me tak leti kroz cev. Svaka tvoja lepa reč za mene ko Martinije. Vrh! Vrh! Jao, koliko se ja sad radujem tom duetu. Čekaj, ili će duet biti deo albuma ili još uvek nisi siguran? Još nisam siguran, morao bi sa njom da se vidim pa da prodiskutujemo, zato što imam još jednu pesmu koja se njoj jako sviđa, već ona u godinama je zna na pamet, a ja to tako čuvam u šteku i nešto sam razmišljao, zašto znam da se njoj sviđa ta pesma, da onda možda to uradimo, jer kao, tako da vidjet ćemo. Sve. Evo. Sve ti opraštamo. Evo. Hvala ti. Vidimo se u sledećoj epizodi.